Danas naša Sveta pravoslavna crkva i mi proslavljamo 40 sevastijskih mučenika ili kako su prozvani u narodu mladenci. Ovi mučenici su postradali za Hrista, bili su vojnici u rimskoj vojsci, legionari, veoma mladi i pošto su se deklarisali kao hrišćani, to je bio povod da i postradaju. Zašto? Jer u rimskoj vojsci je bio tada običaj da svi učestvuju u prinošenju žrtava i klanjanje idolima, sva vojska, da li pred pohode ili iz zahvalnosti posle pohoda i ratova. I ovi mučenici su to odbili. Najprije su ih, kako stoji u žitijama svetih svetog oca našeg Justina Ćelijskog, pokušali kamenovati, ali kaže na čudesan način kamenje se vraćalo od njih i onda su odlučili, pošto je bilo hladno vreme, da ih potope i bace u jedno jezero gde se voda mrzla i gde su se oni mrzli u tom jezeru. I kasnije žitije kaže, ti koji su ih mučili da bi pojačali taj efekat muka, napravili su jedno kao kupatilo, u stvari zagrejali vodu, potpalili vatru pored jezera i rekli, eto, kogo dođe ovdje da se ugreje od vas i pokloni se idolima, biće, spašće se, neće postradati. I kaže, jedan razmišljajući je izašao iz vode i otišao da se ugreje kod te vatre. Međutim, to veče stražar koji je čuvao i nadgledao to jezero sa mučenicima video je kako 39 venaca svetlih silazi na njih. I on videvši to, ispovedio je Hrista, kaže, skinuo se na brzinu i on je isto ušao u to jezero i postao dakle 40. mučenik. Mi kroz istoriju hrišćanstva i naše pravoslavne crkve imamo mnoštvo primjera stradanja ljudi koji su postradali za Hrista, koji su prvenstveno postradali za istinu. Ovi mučenici su u našem narodu poznati kao mladenci. Taj naziv potiče, sada ne mešamo da su to ovi mladenci koji se venčavaju tokom godine i tako dalje, zato što su bili veoma mladi i sa takvim žarom i ljubavlju su postradali za Hrista. Inače, danas mi proslavljamo i 42 mučenika Momišićka koji su postradali za vreme Turaka kod Podgorice. Momišić je jedan deo sada Podgorice, koji su postradali, nisu hteli da se odreknu svoje vere i postradali su od strane Turaka. Njihove mošti se i danas nalaze u Podgorici. To je u stvari veliki praznik i danas je crveno slovo i praznuje ga cijela crkva upravo zbog ispovesti i ljubavi, žara ovih ljudi koji su svoj život dali za Hrista, to jest za istinu. Evo, koristim priliku da pozovem sav naš verni narod 24. marta ove godine u 9 časova u našem svetom hramu prenosa moštiju svetoga oca Nikolaja u Šidu. Održat će se sveta liturgija, služit će se sveta liturgija i poslije nje služit će se parastos žrtvama NATO bombardovanja 1999. godine koje se desilo, kada je u stvari postradalo preko 2500 ljudi. Mnogi su bili ranjeni, ostali bez kuća i tako dalje, kao što znamo. Pravda, mi kao pravoslavni hrišćani ispovedamo i verujemo da je zaista pravda i uvek pravda samo u Božim rukama. Tako isto, moleći se Bogu za ove nevino postradale ljude, žrtve ovog bombardovanja, znamo i verujemo da su oni zaista svoj mir pronašli u Carstvu nebeskom u Bogu, jer svako ko nevino strada, i ako to bude prikriveno, možda na neki način i čini se da je prikriveno, to nikad ne bude tako pred Bogom, jer kao što stoji u Svetom pismu, Kaže, ono što krijete sad i što se ne zna, kad dođe vreme propovedat će se i govorit će se o tome po krovovima, misleći pred mnoštvom ljudi. Tako da, eto, Gospod i porodicama podari utehu postradalih, a pozivam sve da mi svojim prisustvom, eto, na svetoj liturgiji, na parastosu, iz ljubavi prema tim ljudima, isto tako ljubavi prema porodicama, da budemo svesni istorije, svoje istorije, da nam istorija služi kao učiteljica, kao neka opomena kako treba da živimo i na koji način kao pravoslavni hrišćani da funkcionišemo.